Jovanka i Ljubo Mijailović sa nestrpljenjem su iščekivali da se stvore uslovi da ponovo učestvuju na manifestacijama, gde kroz stare instrumente, običaje i pesmu predstavljaju kulturu i tradiciju našeg kraja. Na prvi poziv koji su dobili, odazvali su se sa zadovoljstvom. Učestvovali su na saboru dvojničara i starih instrumenata na Javoru. Tako da smo ove godine osvojili dve nagrade. Znači, osvojili smo prvo mesto za izvornost Frula Lis, a ja sam osvojio, nasvirali dugo i osvojio sam prvo mesto od 30 kandidata i dobio sam pehar i dobio sam diplomu i dobio sam voucher u Ivanjicu. To mogu da iskoristim do nove godine pa kad želim. Rekli ste mi da ste već nastupali na ovoj manifestaciji, jeste li i tada osvajali nagrade? Jesam. Prve godine sam podavno je bilo stupak kada je to bilo u Kušićima, pa je sad premješćeno na Javor. Sad smo osvojili, slučajno smo se pojavili, bili smo u prolazu tu i slučajno smo se pojavili, bili smo tako reći bez nošnje i oni su nas primili, pošto ne znaju ljudi sa Ivanjičkog kraja. I tu smo osvojili treće mjesto Frula Lis. I to je bilo, ja računao, rekao, to neće nikak, oni od tad ne zovu stalno. Mi smo još tri puta nastupali i ovo mi je već druga pobjeda, drugi pekar. Još jedno ko dobijem, bit ću opet i tu majstor Frule, navodno. Svirale stare instrumente. Tako da, to je centar za kulturu, zove iz Ivanjice. To je pokrovitelj je Republika Srbija. Imala 44 učesnika. Dakle su sve bili? To je bilo iz Crne Gore, iz Bosne, iz Srbije, već Kruševac dole, Kruševac, Kraljevo i tako ti znam. Imalo je 14 samo dvojničara, nije imalo više, interesantno, ove godine manje, a imalo je 30 starih instrumenta. Na tim starim instrumentima su bile i gusle, i okarine, i male frule, i po kategorijam deca, i šta znam ja, i starih. Tako da, lepa manifestacija, jako lepo Javor, lepo mesto, čist vazduh, šta da vam kažem, uživancije god biti. Ljubo, jeste li se malo užaleli nastupa na manifestacijama, pošto je prošle godine bila pauza usled koronavirusa? Pa da, godinama smo bili, išli smo svugde, međutim, zadnju godinu dana nismo bili, od prošle godine, prošle godine smo bili u Topoli, u oktobru mesecu, ali to je bilo neko distanciji manje, nekoj promociji, šta znam ja, knjige Golemovića i onda učestvovao na tim saboru. Međutim, nismo tad bili nigde, jesmo se uželili, iskren da bude, jeste poziva i malo dosta. Recite mi, vi i vaša supruga samostalno nastupate i idete na nastup? Samostalno mi nastupamo, ima već 3 godine. Vaša supruga i vi u ovom periodu, kako, da li vežbate kod kuće, da li svirate? Ili idete samo na manifestaciju? Ja šta da vežbam ako se neko ne zovne. Mi odredimo šta ćemo, traže numere. Evo sad smo pozvani od Silvija Milošević, koja je urednik Šarenice, da na Kopaoniku u četvrtak idemo da snimanje neko da obavimo, a to će valjda prikazuje subota, nedelja, kad će bude, ne znam. Da sviramo Frula Lis i da ona okreće te psiju. Gde još planirate da nastupate, bar ovog leta? Pa imamo i Ivanjici na dve mjeste. Sada će biti, ja mislim, u ovom mesecu. Jedna ne pređe u avgust jedna tamo manifestacija, to je u Kovilje, dole kod manastira, a ovo će da bude dole kod gde se održava takmičenje u prilikama, blizu prilika, kako se zvaše, Bukovica. Da, Bukovica. Ne mogu se setiti svih tih mjesta. Tu smo isto pozvani od Centra za kulturu iz Ivanjice. Imam prislonicu, imam to, idem ove godine, će Dalibor Todorović, znači moj učenik, on će, koji živi u Novom Sadu, on će da primi majstorsko pismo. On me već stigao tu samo dobije to majstorsko pismo i tu smo se izjednačili.